ona, no, mislim, ne znam. Ljudi, jedan, Marko, sviđi, e, odmah kod nas. Odmah, slavka, slavka, kad umeva da se jebe. Pojeni! Polako, Miljana, pojeni! Dobro, pojeni! Miljana, da ti treba hemijska? Ne. Daj mi. Poštuj, evo, kolika je galama. Ja zaboraviti hoću, ali mama neće, pa će da te jebe na suvo. Mnogima mama nije zaboravila. Klošarčina jedna, šugava. Govno smrdljivo. Ivane, mogu sam upaljač u tebe u cigaricu? Jevo, ja sad ću da ga jebe. Govno. Klošarčina jedna, bedna. Govno smrdljivo uzeo, e, ostavio nas bez ičega. Kune se moje majice, tamo sisaju kurac za stanove. Kao meni, sestro, hoćeš da mi daš? E, ja tebi da dajem stan koji vredi 2000 evra po kvadratu, ti dajem po 900 evra. Kaj. Govno smrdljivo. Govno smrdljivo. Brat njegov vidi s mojim kivom da vidi objekat. Mamicu ti jebem, ja kloša. Tako je. Dobro, mi bude da je to. Jedino si Petić je mogao da kaže... Ti se opet kaziš debelo na mene. Da ti opet se debelo kaziš na mene. I onda su sad se vidi da ću da te jebem, da ti kao popilu... Jel umeš da vređaš žene, a da nije na kontu fizičkog izgleda, prostačino? Tamara, Tamara, reci kako nas je ostavio i kako drži hranu u brlogu i kako nas je ostavio bez hrane. Reci. Navedi imena naša. Ivančice! Hvala, sreće do neba. Hvala ti do neba, pošto i klošari... Ne, razumijem, ja isto. Mama, nema kvadrata po tržišnoj ceni za ovu hulju. Najviše cene. Najviše cene. Mama, nema stana ispod cene za ovo govno. Ti arlaučeš, neki krici iz savane se čuju, krici iz savane. Arloukanje neko! Jebaće me Filip car, pa jebaće te mama moja, pičko smrdljiva. Doktor na kurcu, da ti ja kažem. Mrš! Mrš! Nema kvadrata ispod tržišne cene za ovu hulju. Nema, mama! Nema! Neće Sofija, Lena će te jebati. Miljana, sedi, Miljana. Alo, Petrović, alo, Ana, Ana Starševića. Jelena, Petrović svog sastav, vaše biće više od godine. Ovo je, neki šete nema potreba, pa će ispod kuću. Sam se malo, prvo za razliku, prvo na razliku. Mnogo poštojemo vođu. Poštojemo vođu. Pa je zato takav sastanak. Daj bre, samo... Pičkica malena. Pička malena. Kaže, znači sestro, da mi budeš ovilja vremu priču. I kažemo, treba se svi jebemo s tobom i zolo, dobimo veliki budžet. Klošaru jede. Nema tebi ni krtine, sad ćeš da pušiš kurac. Kako mrzim ti? Idem da gasiš cigaru. Aha. Pičko malena. Njega bocka treba pojeli. Ništa ne da onako veliko dušu cigare i kafe za ove male budžete. Aha. Vidit ćemo.
Opet ništa neće imati ceo... Pa, jasno. Ja više ne mogu sa ovom da se bude nešto zapravo... Ma isto, to znam. Rekao sam veliki šefe, nema ko pobliže da... Uče nismo ništa ponela, smo samo pozirali jednu stvar. Da si čula da je bila ja popisna komisija ponela onaj tanjer i podelila Valentini i palčice? To je sporno ako podeliš, pritom, ovo smeće. Da, pritom ja nikad, ti znaš da nikad... Sa rođena načula si kad su prozivali ime, ne znam, da pa evo, sa ovo sad sa devočkom. I tad smo ostale bez svega. Jel, ja sam sad mrtva glada, nemaš bar zaloga, ne? Nemam ništa, dala bi ti. Dala sam Valentini, ona je žažnja, pa naravno bi da. Loša. Ja dobijem namirnice. Prostak si. Prostak si, ali jebi ga, nisi mogao dobiješ pičke, jebi ga. Jebi ga. Otac si krenuo. Ne, tebi je sve u lovi. Nula čast, nula čast. Daješ Tursku Mariji Kulić, za nas nemaš. Držiš hranu u brlogu. Ma daj, bre. Ne obraćaš mi se od danas i to je to. Dobro, poštujem, super. Šta ko punjera, rekla se na sve u lice. Ja sam tebe poštovala. A ti ne poštuješ me. Cijelu svadu, što? Sada ćemo staviti za popračko. Neće, neće. A šta? Samo kad, ovo pre samo kad da pije vodu. Nije pa neće ga da zapravo, nikako. Evo, srećom. E, hvala ti. Onda kako i za sve mislije.